Dobro jutro, javljamo se sa trga. Bliže nam se prvomajski praznici, oni neradni dani, ali i Đurđevdan. 6. maj tradicionalno u mesnoj zajednici Rasadnik. Moj sagovornik je Kajko Kočić iz ove mesne zajednice. Hvala na vremenu i evo da čujemo. Uvek je veselo za Đurđevdan u mesnoj zajednici. Šta ste planirali ove godine? Pa da, kao i svake godine, znači kao i što znate Vanja, znači da je u mesnoj zajednici veoma veselo, kao i obično. Ovu godinu još, bit će još bolje, evo baš čujem neke priče od juče, prekjuče, s kim da staneš, da razgovaraš, oni nemaju drugu temu osim temu tog praznika slave, te slave Đurđevdana. Šta je sve planirano? Hoće biti muzika? Kako ono ide tradicionalno da se u svakom dvorištu, jel tako, vrti jagnje? Naravno, naravno, kao i svake godine, svi su obezbedili jagnje. Biće veoma veselo, znači muzika, kao i obično, to će biti na sve strane muzika, znači u svakom dvorištu muzika, pevanje, igranje, veselja, deca se raduju kao i obično. To je jedan veliki međunarodni praznik za nas Rome. A i oni koji ne žive u Pirotu dođu obavezno za Đurđevdan, hoće li ih biti i ove godine? Da, da, recimo, evo, ja ću imati nekih gosti iz Niša, iz Beograda, znači moji prijatelji, doktori da kažem. I za taj dan, kao i obično, znači, i ako neko s nekim ne sarađuje, to je taj dan pomirenja. Koji su sve još običaje za Đurđevdan? Pa, recimo, običaje za Đurđevdan da se ustaje rano, da se ustaje rano, polje se jagnje, pre Đurđevdana petog, omladina deca se sakupljaju i odu po neku vrbicu, da kažem, pletu vence, znači donesu u kući, taj venac se stavlja oko vrata jagnjetu, znači, i pali se sveća ujutru, sveća, mi pravoslavci koji smo, da kažemo, pravoslavni, pali se sveća i nakon toga se kolje jagnje, priprema se, stavlja se na ražanj i tog dana, znači, najsrećni dan što se kaže, što se tiče Đurđevdana, vrti se jagnje na ražanj, svakom, sa svakim se sarađuje, ide se kod jedni i kod drugoga, znači, i kažem vam opet, naglasit ću, i ko ne sarađuje, znači, tog dana se mire. Bez muzike ne može da prođe ni jedan praznik, naročito kada su Romi u pitanju. Đurđevdan će biti obavezno, je li tako? A kada govorimo o muzici, poznati ste kao kralj muzike, da li nastavljate tu muzičku karijeru? Znamo da ste imali nekih manjih zdravstvenih problema. S obzirom na moje zdravstvene probleme, muzika je meni, hvala vam za kralja, muzika je moj život. Imao sam i pre 7 godine isti ti zdravstveni probleme. Onda sam bio malo, znaš, ono, potikan kako ću, šta ću. I u jednom momentu kad sam uzeo harmoniku, ja sam sve zaboravio na sve te zdravstvene probleme. Znači, ja sviram 30 godine. Dakle, Brazilci nastavljaju sa sviranjem? Naravno, naravno. Znači, nastavit ćemo i želim da poručim se mojim prijateljima. Znači, uskoro krećemo sa muzikom i hvala svim ljudima koji su me podržavali i što su me nazvali kraljem harmonike. Ja i jesam, a razlikujem se po tome bez uvrede, znači, od drugih mojih kolega, zato što ja sviram 30 godina i sviram sa emocijom, sviram čašom, flašom, harmoniku na glavu, što to ne može svako da odradi. Znači, nije stvar sve u parama, kažem vam, emocija i ljubav prema muzici je mnogo bitna nego što su pare i novac i svašta nešta. I za kraj ovog razgovora, da li mogu i drugi ljudi da se vrate do mesne zajednice Rasadnik, da vide kako se provodite na Đurđevdan, uvek svako ko prođe, vi pozovete da svrati kod vas, da popije koju čašicu i da proba jagnje. Naravno, naravno, kako da ne, slava je, znači, pozivam sve ljude, bez obzira da li su iz mesne zajednice, da li su iz Tijabare, da li iz bilo kog mesta, 6. neka svi dođu,
da probaju kako to jagnje, kako je, da li je dobro ispečeno, da popiju ponešta i ko došao, taj dan dobro došao. Hvala najlepše na ovom razgovoru. Hvala i vama, Vanja. Poštovani gledalci, čuli ste Kajka Kočića, dakle 6. maj biće zanimljivo u mesnoj zajednici Rasadnik. Studio.